Bog naš svagda, sada i uvek ove vekova. Amin. Sa dušama preminuli pravednika u pokoj spase, duše slugu tvoji, čuvajući ih u blaženom životu, koji je u tebi čovekoljupče. U počivalištu tvome, Gospode, gde svi sveti tvoji pokoj nalaze, u pokoj duše slugu tvoji, jer si ti jedini čovekoljubac. Slava Ocu i Sinu i Svetome Duša slugu tvoji. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo ti se usliši, pomiluj. Gospodi, pomiluj. Molimo za upokojenje duša, pustili slugu Božih, poginulih borcima u ratovima od 1990. do 1999. i da im se oprosti svaki greh, boni ne goni, tamo gde pravednici blaženstvuju. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. I sam, Gospode, u pokoj duše, usnuli slugu tvojih u mestu svetlom, u mestu pomišlju, tim kao blagi čovek koji ljubi Boga, prosti jer nema čoveka koji poživa da ne sagreši. Neka je večan pomen, Bog duša da im prosti. U Carstvu nebeskom. Amin.